Američki predsednik Donald Trump i severnokorejski vođa Kim Jong-un obavezali su se da će uspostaviti nove odnose SAD-a i Severne Koreje i da će raditi na potpunoj denuklearizaciji Korejskog poluostrva u dokumentu potpisanom danas u Singapuru posle njihovog istorijskog susreta. O tom susretu razgovaram sa profesorkom Fakulteta političkih nauka Draganom Mitrović, koja je rukovodila Centra za studije Azije. Dobar dan i dobrodošli. Kako vi ocenjujete kako je prošao susret Trumpa i Kim Jong-una? Smatram da je susret bio izuzetno uspešan samim tim što su obojica to i potvrdili posle susreta, bilo rečima, bilo na drugi način. I samim tim što je taj susret omogućio da otpočne proces o kome se govori, a to je pre svega zaključenje mirovnog ugovora između ove dve države, a zatim proces denuklearizacije i demilitarizacije čitavog Korejskog poluostrva. Mada ćemo mi te kasnije videti šta sadrži taj, kako su ga nazvali, sveobuhvatni sporazum. I Kim Jong-un je spominjao trajni mehanizam za rešavanje sporova koji će se uspostaviti. Tako da tek ćemo videti šta su oni predvideli kao sledeće korake, ali smo čuli da i od predsednika Trumpa da tek slede i njihovi međusobni susreti, a pogotovo rad onih ljudi koji na terenu treba da realizuju ono što je dogovoreno. Da. Smatram da je sam susret uspeh po sebi, da je on doveo do toga da se napetost, pretnja po mir, i bezbednost u ovom delu sveta, možemo reći i globalno zbog značaja ovog dela sveta, po svetsku bezbednost i mir, da je dakle sam susret sada otklonio pretnje, napetosti, mogućnost vojnog nastojanja da se reši problem i da je on otvorio vrata, dakle, mirnom rešavanju. U tom smislu je on dragocen za sve države regiona i pa naravno za Severnu Koreju, za Sjedinjene Američke Države. Uostalom, Sjedinjene Američke Države se nisu, prethodne administracije su se veoma neuspešno nosile sa ovim izazovom, no predsednika Trumpa je zadesilo to da u vreme njegovog mandata Severna Koreja dovrši svoj nuklearni program i svoj raketni program do mere da sada sama teritorija Sjedinjenih Američkih Država bude dostupna za njihovo oružje. To je naravno bio okidač koji je naložio predsedniku, čija je primarna obaveza da brine o bezbednosti svoje zemlje, da traži aktivno način da se otkloni ta pretnja. Mi smo dosta slušali i od samog predsednika Trumpa, pogotovo od njegovih saveznika, o tome da se to može učiniti vojnim putem, što je za mnogi, uključujući i mene, bilo pre put u katastrofu za sve ljude koji tamo žive, a možda i za sve ljude na planeti, no put ka rešenju i otklanjanju problema. Pregovori, sporazumi svakako da jesu pravi put i možemo da kažemo da su obojica predsednika kojima iz različitih razloga trebao i diplomatski uspeh zaslužni za ovo što se desilo. Kao što znamo, odnosno moje je viđenje da naravno da je ovo veliki uspeh predsednika Trumpa. On je uspeo ono što niko od prethodnika njegovih nije uspeo. Upravo zahvaljujući tome što je tako neobičan i tako drugačiji i upravo zato što on bez problema prelazi i preko nekih birokratskih, preko uvreženih shvatanja, da, ali preko onoga što smatraju vodeći američki stručnjaci, što smatra ponekad i Ministarstvo odbrane. Da li to ima svoju cenu kada govorimo o Trumpu? Kako će američka javnost, kako američka javnost gleda na ovaj sporazum? Pa, čini mi se da, naravno, mi smo danas gledali, bilo je prosto neverovatno, kada voditelj CNN-a razgovara sa Rodmanom. I prosto na njegovom licu, pošto CNN vodi neprekidnu i stravičnu kampanju protiv Trumpa, prosto na njegovom licu vidite da se on uopšte ne raduje, ali svakako da najšire javno mnenje i svako pri zdravoj pameti mora da pozdravi da je, ako je ovo otklanjanje pretnje po američku bezbednost, po bezbednost američkih građana, naravno da to svako treba da pozdravi. Bilo bi iluzorno pričati o tome da treba
postavljati prethodne uslove zato što je Severna Koreja ovakva ili onakva, zato što je Kim Jong-un onakav i onda krenuti u rat. Zar je to rešenje? Evo, upravo sada i naši gledalci imaju priliku da vide kadrove sa potpisivanjem sporazuma. Interesuje me kakav je bio govor tela državnika prema vašem mišljenju. Da li smo videli ono što je uobičajeno do sad kada govorimo o Trumpu? Dozvolit ćete mi samo da se posle ili odmah samo osvrnem na to da je za Severnu Koreju pak ovo mnogo veći uspeh. Pazite, to je zemlja u strahovitim, pod stravičnim sankcijama Ujedinjenih nacija, potpuno u izolaciji. Zapravo, ovo je prva strana teritorija na koju ide njen lider. Mi smo imali dve posete Kini tokom proteklog meseca Kim Jong-una i ovo je druga zemlja u koju on odlazi. Severna Koreja razbija tu diplomatsku blokadu od jedne izolovane, izopštene, od mnogih prezrene zemlje. Ona sada stupa velikim koracima na svetsku scenu. Njen lider je u središtu globalne pažnje. Ona se sada pokazuje i ukazuje se ogromna šansa da postane deo takozvane međunarodne zajednice, zajednice naroda, da se uključi. Tako da je to ogroman iskorak i veliki uspeh Severne Koreje i njenog lidera. A kada analiziramo govor tela, već sam ja, zapravo i vi ste verovatno čitali i neke analize, prvo su rekli da su se njihovo prvo rukovanje trajalo 12-13 sekundi, što je za Trumpa onako osrednje, jer on ume da bude jako agresivan i da već u tom prvom kontaktu nametne svoju dominaciju, što je svoje vreme i ovde pokušavao, pomalo tapšući, ali se Kim Jong-un držao fascinantno dobro. Ako se sećate njegove posete Pekingu, kada je primenjen u sve državne počasti, kada je to bila sasvim onako ispunjena protokolarna poseta, on se držao potpuno fascinantno, kao da on svake nedelje odlazi u neku zemlju i biva tako primljen na najvišem nivou. I ovde se držao hrabro, pokazao da je od čvrstog materijala. Nismo mogli da vidimo nametanje uprkos ovim pokušajima predsjednika Trumpa. Nijedan ni drugi nisu nametnuli sebe kao dominantnu figuru i videli smo na početku kod obojice nervozu, čini mi se, koju su u zavisnosti od naravno kulturnih razlika pokazivali na različit način. Trump je nešto mnogo gestikulirao, pričao da ga uslikaju, da izgleda lepo, ovo ono. Kim Jong-un je malo onako delovao kao da je iznenađen ili bi spustio glavu, gledao u pod, ali su se posle veoma brzo, kao što smo videli, predali onome što je bio njihov posao danas i to su uradili, čini mi se, na fascinantan način obojica. I sada predlažemo da prekinemo samo razgovor kako bismo pogledali izveštaj CNN-a upravo o susretu Trumpa i Kim Jong-una. Ovo je prvi put da se aktuelni predsednik SAD-a sastaje sa severnokorejskim liderom, tako da je ovo zaista istorijski događaj. Ceo summit trajao je nekih 5 sati, ali je predsednik Trump izjavio da bi ovo mogao da bude početak jednog dobrog prijateljstva. Sve je počelo rukovanjem i potpisivanjem dokumenata. To su bili ključni momenti istorijskog summita Kim Jong-una i predsednika Trumpa. Diskutovali su, kako kaže Trump, o denuklearizaciji, čemu je, dodaje Kim, veoma posvećen. On je potvrdio svoju iskrenu posvećenost da se završi denuklearizacija Korejskog poluostrva. Dogovorili smo nastavak pregovora o implementaciji sporazuma što je pre moguće. Predsednik je izjavio i da bi voleo da se američki vojnici koji su stacionirani u Južnoj Koreji vrate kući, jer kako je rekao, ratne igre su provokativne. Ipak dodaje da sankcije koje su SAD i Južna Koreja uvele ostaju na snazi sve dok Vašington ne utvrdi da se Pjongjang drži dogovorenog. O detaljima samita više bi trebalo da se čuje naredne nedelje kada se očekuje saopštenje Bele kuće, ali je predsednik uveren da je potpisivanje dokumenata dobar početak. Sada predsednika očekuje dug povratak kući i tamo ga čeka nekoliko telefonskih poziva koje mora da obavi, a posao je u rukama njegovog tima. Državni sekretar Mike Pompeo ima čitavu listu obaveza pre nego što ovo što je danas dogovoreno postane realnost.
Nastavljamo razgovor u studiju. Sa mnom je profesorka Fakulteta političkih nauka Dragana Mitrović. Evo, pogledali smo izveštaj CNN-a. Ono što smo čuli da bi tek naredne nedelje Bela kuća mogla da saopšti detalje o tom dokumentu. Da li se može očekivati nešto drugačije od onoga što smo čuli danas? Pa čini mi se da ne. Mislim da to potiče otuda što žele da veoma obazrivo sroče taj izveštaj, da ne bi slučajno povredili nešto od onoga što je dogovoreno, da ne bi povredili severnokorejsku stranu. Možda će pokušati da to usaglase i sa njima i sa ostalim partnerima. Ovde kada govorimo o ove dve zemlje, svakako treba da imamo u vidu i Narodnu Republiku Kinu i Japan i Republiku Koreju, čiji je predsednik, čini mi se, ključno doprinao da do ovog samita i dođe, prihvatajući ovu diplomatsku sportsku inicijativu, odnosno dolazak severnokorejske delegacije na zimske olimpijske igre, da bome u Seulu, kada je onda zapravo ta delegacija, na čijem čelu je neformalno bila sestra Kim Jong-una, a predvodio je zapravo njegov glavni čovek za pregovore o korejskim pitanjima, bivši načelnik vojne bezbednosti Severne Koreje, Kim Sun-jol, iskusan, on ima isto godina koliko i predsednik Trump, decenijama se već bavio ovim problemom, iskusan je u ovome. Dakle, oni su tada ponudili summit, što je južnokorejska strana prenela američkoj, na iznenađenje svih, predsednik Trump je to prihvatio. Ovde je neobično, ako se osvrnemo sada na ono što je predsednik Trump izjavio, to je da su oni dogovorili da se Severna Koreja obavezala ponovo na denuklearizaciju Korejskog poluostrava. To je sada vrlo neobično. Zašto? Zato što sadrži paradoks u sebi, jer Severna Koreja ne može da garantuje denuklearizaciju Južne Koreje, jer nuklearna pretnja na Korejskom poluostravu ne potiče samo od nuklearnog oružja koje poseduje Severna Koreja, već i tokom vojnih vežbi američki strateški bombarderi naoruženi nuklearnim oružjem takođe učestvuju u ovim vežbama. Da li se zbog toga mediji upravo pitaju da li se koristila reč potpuna denuklearizacija? Pa znate kako, pre početka pregovora, i naročito je japanska strana, tu su se pomalo, da kažemo, udaljile pozicije bliskih saveznika, dakle Seula, Tokija i Vašingtona, što je inače strateška uopšte namera Severne Koreje. Oni su od uvek igrali na kartu da malo razdvoje saveznike, ali se ovog puta čini mi se da su blisko sarađivali, ali tu su se pozicije udaljile, zato što Južna Koreja naravno najbolje razume Severnu Koreju i razume da ono što su Tokio i Vašington tražili, a to je takozvana potpuna, proverljiva i nepovratna denuklearizacija Severne Koreje, je neki cilj, da li da kažemo, za daleku budućnost ili za nikad. Zato što severnokorejski nuklearni program nije program Kim Jong-una. To je program njegovog dede, osnivača Severne Koreje, njegovog oca, on ga je dovršio. To je ponos severnokorejskog naroda, oni su ponosni što ga poseduju i to je na kraju krajeva glavna, da kažemo, njegova zaštita, njegovog režima od toga da neće biti napadnut. Često američki analitičari izbjegavaju da ovo priznaju, pogotovo Pentagon tvrdi da ta teza nije tačna, međutim, apsolutno je tačno. To znači da je to neko i sredstvo ucene za ono što se zahteva? To je njihovo pregovaračko sredstvo i to je ono što ih je dovelo za pregovarački sto i što je nateralo američku stranu da ih prihvati kao ravnopravne sagovornike. Po meni se čini da je mnogo bliže realnosti opcija koja bi Severnu Koreju priznala za legitimnu nuklearnu silu, čiji bi nuklearni arsenal bio zamrznut kao i drugih nuklearnih sila i pod kontrolom Međunarodne agencije za atomsku energiju i drugih tela koja kontrolišu i zalihe i proizvodnju i dalje obogaćenje. Dakle, kad bi se ona obavezala da neće dalje razvijati svoj program, da će ga koristiti isključivo u budućnosti u mirnodopske svrhe, da to bude proverljivo kao i kod drugih nuklearnih sila i da to je mnogo realističnije, zato što kažem,
malo je neobično da se Kim Jong-un vrati kući i obavesti 25-6 miliona svojih sunarodnika. Vojni establishment, koji je veoma bitan i bitan faktor odlučivanja u Severnoj Koreji, svoju radničku partiju, kaže sve ono što smo do juče verovali, ono što je naše najveće dostignuće, to nam je, znate, u stvari nevažno, jer mi želimo nešto drugo više. Pitanje je da li oni žele nešto drugo više. On je, kada je došao na vlast 2011. godine, po smrti svog oca, izneo dvostruki program kao svoju strategiju upravljanja Severnom Korejom. Jedan je razvoj vojske, pre svega nuklearnog programa, a drugi je ekonomska obnova. Naravno, pod sankcijama ovo drugo je moralo da trpi i sankcije su sada toliko žestoke da neki veruju da su one značajno uticale da Severna Koreja poželi da i da dođe i da prihvati mnogo toga i da dođe za pregovarački sto. Sigurno da su one isto uticale, pogotovo što su ih se pridružili Kina i Rusija, od kojih čijih snabdevanja energentima vitalno zavisi ne samo ekonomija, već i vojska. Kada Severna Koreja upravo može da očekuje ukidanje tih sankcija? Pa vidite, posle toga je Trump rekao da on je pre samita rekao da neće uvoditi nove koje su već bile planirane, ali je sada rekao da će se one nastaviti u obimu u kome se sprovode. Međutim, već je bilo nekih napisa u japanskoj štampi da su viđeni neki brodovi južnokorejski, američki, kako na otvorenom moru pretaču nešto ili prenose neku robu na severnokorejske brodove. Dakle, oni su već olabavljeni. Samim tim što je Kim Jong-un bio u ovoj diplomatskoj misiji u Singapuru, dakle, on je probio sankcije u smislu da je ta diplomatska blokada također. Mnogi članovi njegovog tima su bili na listi zvaničnika koje je Amerika stavila pod sankcije, ali su evo sada dobili saglasnost State Departmenta da učestvuju ovde. Dakle, one jesu već probijene, ali to je neki garant u glavama nekih da će se Severna Koreja držati dogovornog. Oni polaze od argumenta da su već ranije postizani slični sporazumi, a da ih je Severna Koreja kršila. Te smatraju da je pametno držati sankcije dok se ne vide neki koraci konkretni sa severnokorejske strane. Hvala vam mnogo na ovoj analizi, na ovom razgovoru. A mi ćemo sada pogledati intervju koji je Donald Trump dao za Glas Amerike. Šta vas je iznenadilo u vezi Kim Jong-una? On je odlična ličnost. Veoma je pametan, smešan, odličan pregovarač. On voli svoj narod. Mislim da imamo početak neverovatnog dogovora. Izvešćemo denuklearizaciju Severne Koreje. To će početi odmah. Razgovarali smo o nekoliko stvari, uključujući povratak posmrtnih ostataka, što je veoma važno za puno ljudi koji su mi pisali i tražili to. Hiljade ljudi koji su umrli tokom Korejskog rata. To je velika stvar. Postavili ste pitanje ljudskih prava. Kako je on reagovao? Veoma dobro. 90% vremena smo razgovarali o denuklearizaciji, ali i o puno drugih stvari, kao što su ljudska prava i povratak ostataka. Puno stvari smo stavili u dokument i on je prihvatio mnogo više nego što je bilo ko mislio da je moguće. Da li ste postavljali ultimatume jedan drugom? Nije bilo ultimatuma. Mi pregovaramo već 3 meseca preko raznih predstavnika, uključujući Majka Pompea. Nisam spavao već 25 sati. Pregovori su bili dugački i veoma sam ponosan na njih. Moglo je da se završi ratom u kome bi milioni bili mrtvi. Samo u Seulu ima 28 miliona ljudi. Umjesto toga sve će se završiti dogovor. Američke snage ostaju u Koreji, ali nećemo imati vežbe dokle god budemo pregovarali. Mislim da nije bilo mnogo pretnje oružjem pre mene, ali vladala je tišina. Prvobitna retorika je bila veoma važna jer bez nje ne bismo sada bili ovde. Mislim da on zaista želi da postigne dogovor jer zna da smo ozbiljni. On zna da hoćemo da obavimo posao. Možete da kažete da o Severnoj Koreji razgovaramo od prvog dana. Mislim da smo potpisali dokument koji je mnogo veći i sveobuhvatniji od svega što su ljudi zamišljali. Šta on misli o vama? Mislim da mu se dopadam i on se meni dopada i ja razumem prošlost. Meni ne mora da se govori i da je on grub. On je pametan, voli svoj narod i svoju zemlju. On je brutalan.
On radi ono što je video da drugi rade. Ja moram da se rukovodim onim što se desilo danas i u proteklih nekoliko nedelja od kad je sve počelo. Sankcije su važne i one se neće ukidati sve dok se oružje ne uhvali. Glas Amerike se čuje u Severnoj Koreji. Šta biste rekli ljudima tamo? Mislim da imaju nekoga koji ima odličan osjećaj za njih, ko želi da uradi nešto dobro za njih. Među nama je bila odlična hemija, to je važno. Mislim da će se odlične stvari dešavati u Severnoj Koreji. Samo u nekom trenutku ću moći da idem, da spavam i odmorim se. Da, upravo smo videli prvi intervju koji je Donald Trump dao nakon potpisivanja sporazuma. I u nastavku razgovaramo o susretu u Singapuru. Gost dana uživo je spoljnopolitički komentator lista Politika Milan Mišić. Dobar dan i dobro nam došli u dan uživo. Nekad, samo da vas ispravim, nekadašnji spoljnopolitički komentator lista Politika, bivši novinar lista Politika. Ja se izvinjam. Interesuje me kako vi vidite susret Trumpa i Kim Jong-una. Sada smo imali jedno mišljenje profesorke. Pa vidim ga pre svega kao jedan prvorazredni politički spektakl u kojem je Trump nesumnjivo uživao i jedan događaj sa puno presedana. Glavni presedan je naravno da je jedan američki predsednik se sreo sa severokorejskim liderom. Takvih zahteva da se šef Severne Koreje sretne sa američkim predsednikom bilo i ranije, ali su Trumpovi prethodnici to odbijali iz prostog razloga što su tražili nešto za uzvrat. Trump je, međutim, po mom uverenju, narušio svoju reputaciju izgled umetnika pregovaranja, jer je dao nešto, a nije dobio ništa praktično. Ovaj sporazum koji je danas potpisan ima sa sve džambo potpisom Donalda Trumpa stranu i po. Sporazum sa Iranom nuklearni, koji je on nazvao groznim i iz kojeg se povukao, sadrži 110 strana. Sa rokovima, inspektorima, spiskom postrojenja i tako dalje. Ovde nema nikakvih rokova, nikakvih datuma, pa nema čak ni pomena o tome da Severna Koreja treba da deklariše šta ima, da bi se znalo od čega treba da se razoruža. Početni američki zahtev je bio da razoružanje bude sveobuhvatno, proverljivo i nepovratno. Od toga je ostalo šta samo retoričko obećanje da će ono biti sveobuhvatno. Nema ni slova o proverljivosti, o inspektorima, o nekim nadležnostima i o nepovratnostima toga. Može biti da se to utanači u buduće, ali iskustvo govori da to nije po pravilu nije lagan put i da je ovo pre svega trijumf Kim Jong-una. A zašto je onda Trump, ako je to tačno to što vi tvrdite, pristao na... Pa Trump uživa u spektaklima, njemu su potrebni spektakli. Evo recimo da razmotrimo jedan kontekst. Ovom spektaklu je prethodio onaj preko vikenda u Kvebeku, gde je Trump od američkih prijatelja napravio neprijatelje, uneo i produbio raskol u Zapadnom savezu, da bi se pritom veoma dobro osjećao, bio na ovako, rekao bih, prilično darežljiv i širokog grud prema čoveku sa kojim je pre nekoliko meseci razmenjivao najoštrije uvrede. On je mu rekao da je mali bucmasti raketaš. I da upravo kako je došlo do tog otopljavanja odnosa u ovoj godini, kada znamo da je bilo i teških reči i sukoba, kako je moguće da li su to ljudi krajnosti? Trump traži nešto što možda proglasi pobedom. Njegova baza, njegovi sledbenici veruju u sve što on uradi. Ako pokušamo da, bilo bi recimo zanimljivo vrednovati ovaj sporazum i zamisliti kako bi bio on dočekan na nož od strane republikanaca i Trumpovih sledbenika da je tako nešto potpisao Barack Obama.
U dokumentu koji je potpisan navodi se da će SAD i Severna Koreja graditi trajni i stabilni mirovni režim. Šta to tačno znači kada... U svakom slučaju je dobro što je došlo do ovog samita, što je situacija relaksirana, jer svako pregovaranje je bolje od ratovanja. Podsjetimo se, samo pre 6 meseci Trump se hvalio kako je njegovo nuklearno dugme mnogo veće od Severnokorejskoj, pretio da će vatra i bez da sprži Severnu Koreju. Ovo me uzvratio da je on jedan dementni starkelja i tako dalje. Došlo je do preokreta, ali treba se podsjetiti da smo pre ovoga imali dve drame, da tako kažem, kao u onom romantičnom filmu gde par treba nekoliko puta, dva puta najmanje da se posvađa da bi se posle došlo do srećne kraje. Mi smo znamo da je Trump pre 7 dana ili 10 dana otkazao ovaj sastanak da bi se posle 24 sata predomislio. Moramo također da konstatujemo da je ovako nešto izuzeo ove personalne hemije, kako je Trump rekao malo pre ovom intervju, na neki način već viđeno. Amerika je sporazum sa Severnom Korejom postizala 1995. pa je propao. To je posle učinjeno tokom 2000-ih, dok je predsjednik bio George Bush, pa je opet to propalo. Dakle, prestoji puno mukotrpnog rada. Ono što je teško zamisliti, a to je da će se Severna Koreja odreći svog nuklearnog oružja, svojih bombi, da bi za uzvrat dobila nešto što se zove ekonomska pomoć ili ekonomski razvoj, a metaforično može se kaže da bi dobila McDonald's u Pjongjangu. Nuklearne bombe su jedina polisa osiguranja koje oni imaju i jedini adut. A šta je onda koji danas potpisan? Do ovog susreta sa Donaldom Trumpom. Upravo bi to trebalo da se nađe u tom sporazumu koji je danas potpisan, da će se Severna Koreja svega toga odreći. Pa toga na ovom sporazumu koji rekao je izuzetno kratan, nema ničega konkretno. Dobro, ima samo, još nismo ima samo neke retoričke deeskalacije, ali pravo razoružanje je jedan veoma mukotrpan posao. Pomenuo sam već da je prvi korak a tome jeste da Severna Koreja potpuno otkrije šta sve ima. Da li će to učiniti, to je također teško. Šta je ono što mi trenutno znamo o nuklearnom naoružanju? Pa mi znamo da su oni napravili termonuklearnu bombu, dakle ono koje je moćnije od one koje je bačeno na Hirošimu. Znamo da teoretski bar sa svojim raketama mogu da dobace do Sjedinjenih Američkih Država i da su u svakom slučaju pretnja američkim saveznicima koji su njihovi susedi, Japanu, na primjer, i Južnoj Koreji. I ono što sasvim sigurno znamo, to je da vojna opcija nije dolazila u obzir s obzirom na cenu koju bi donela, pre svega stravičnu cenu u Južnoj Koreji. Procene su bile da bi samo u prvih 24 sata mogla da ima 1 milion žrtava. Šta je to ono što Severna Koreja dobija ovim potpisivanjem? Čuli smo vaše mišljenje. Severna Koreja je pre svega, Kim Jong-un lično je dobio na prestižu time što je postigao ono u čemu nisu uspevali njegov otac i njegov deda, da ga američki predsjednik prizna za ravnopravnog. Prvi stisak ruke Trumpa i Kim Jong-una je podrazumevao da je Kim Jong-un postao ravnopravni sagovornik sa američkim predsjednikom. Severna Koreja očekuje neku ekonomsku pomoć, ukidanje sankcija. Ono što je, čega nema u sporazumu, a što je možda samo pomenuto, jeste da nije došlo do dogovora o tome da se obustavi ovaj zamrznuti konflikt još od Korejskog rata. U tome mora naravno da učestvuju i Južna Koreja i Kina. Južna Koreja, rekao bih, je po svojoj prilici neprijatno iznenađena time što je Trump ukinuo zajedničke vežbe. Mislim da se na neki način nelagodno osjeća i Japan. S obzirom da je Trump, recimo, pre 4 dana u Kvebeku potpisao i prihvatio, nije potpisao, ali je prihvatio, složio se sa zajedničkim komunikeom da bi ga od njega odustavilo samo 2 sata posle, ostavlja mogućnost da se oko nekih stvari kasnije predomisli kad je reč o rezultatima ovog samita. Predlažem da na kratko prekinemo razgovor kako bismo poslušali i naše sagovornice iz jutarnjeg programa. Naime, u susretu u našem novom danu govorile su i direktorka Centra za spoljnu politiku Aleksandra Joksimović i karijerni diplomata Branka Latinović.
Susret Trumpa i Kim Jong-una je dao jednu vrstu legitimizacije jednom totalitarnom režimu, zbog čega Trump trpi velike kritike kod kuće. Takvu vrstu susreta nisu bili njegovi prethodnici spremni da organizuju iz ovog razloga, dakle nisu hteli da pruže legitimitet. A sa druge strane, dakle, tema sporazuma za Sjedinjene Američke Države u ovom trenutku je više okrenuta pitanjima nacionalnog interesa i bezbednosti samih Sjedinjenih Američkih Država nego pitanju ljudskih prava i režima u samoj Severnoj Koreji. Dakle, Kim Jong-un u ovom trenutku osjeća određenu vrstu prostora za opstanak bez obzira na dogovore o denuklearizaciji i to je taj jedan suštinski pomak, odnosno razlika u odnosu na određena prethodna vremena. Ima i jedna činjenica koja se također provlači kroz neke stručne tekstove, da su rezerve, devizne rezerve i ostale Severne Koreje negde do jeseni. I da je on dodatno pritisnut tim ekonomskim razlozima, traži način da učini taj prostor, otvori put i da počne sa tim ublažavanjem sankcija. Sad, da li će te sankcije baš tako doći do njihovog slabljenja, to u ovom momentu je teško reći, ali možda se može očekivati neko simbolično skidanje pre svega američkih sankcija koje bi onda pomogle da dođe do neke ekonomske injekcije i sam ovaj politički proces ovaj održi, jer on sam kao sam izjave, susreti i tako dalje nije dovoljan ako ne dođe do, ne dođe do odgovarajućih, kako kažemo, benefita. Nastavljamo razgovor u studiju, sa mnom je kolega Milan Mišić. Interesuje me kako gledate na ovo što su rekle sagovornice Novog dana, kada je reč o razlozima zbog kojih su ušli u ovaj sporazum? To su sve elementi tog mozaika i ukupnog konteksta ovih razgovora. Ovaj sastanak jeste na moment zasedio ono što je suštinski problem američke spoljne politike, a to je Trumpov unilateralizam. Dakle, izlazak iz svih multilateralnih pregovora i dogovora postignutih već i jedna, rekao bih, prilično neprijatna svađa sa atlantskim saveznicima. Teško je tvrditi posle onoga što se dogodilo u Kvebeku da postoji to transatlantsko partnerstvo. Isto toliko koliko je bio velikodušan prema Kim Jong-unu, toliko je bio neprijatan prema, recimo, jednom i zaista važnom savezniku, premijeru susedne Kanade, Trudeau, koga je na neki način čak i izvređao. Ne uzimajući pritom ni u razgovorima sa Trudeau, ni u razgovorima sa partnerima iz Evropske unije, iz G7, u obzir činjenice. Sjedinjene Američke Države imaju izvestan deficit u trgovini sa svojim partnerima, ali on je na neki način podrazumevajući s obzirom na činjenicu da u američkom bruto nacionalnom proizvodu potrošnja Amerikanaca učestvuje sa 70%. Dakle, deficit je na neki način podrazumevajući. Brojke govore da je prosečne tarife Evropske unije samo 3% i da umesto deficita u trgovini sa Kanadom Sjedinjene Američke Države imaju suficit, ali Trump je poznat prema nemaru, prema činjenicama. Neko je ovim povodom ovih dana primetio i izračunao da Trump svakoga dana izgovori 7 netačnih stvari. Hvala vam lepo na ovoj analizi, na ovom razgovoru. Ostanite uz nas. Tema dana je bio susret u Singapuru.